Нісім саню за баню викид. Я решим своїм моїм родителям не йде. І я на себе такого нічого не прав, і далі собі не знаю. Коли сам я відео, де я пройшла крізь собу ваку, і свій діло ми не можу скажу, а нах. І воно... Овако ми то приїчали, вона... мали ми на женську приводець, там не знаємо, де говоримо, не знаємо нічого, нако. І вона віче ми роджа, Бога ми... Одемо ми одатле, нічого не ми се рекли перший пут. Одемо там, з тим женом. І він каже, Бога мила, нече вас тєти, ва згодна, нече нас тєти, Бога ми. Саме видала, као мене, де сам се я свідео моє понашання і моє стакло то. Ні знала ніде долази, знала де село, ні знала де овако. Чині вона дойха овде, ja moram biti zadovoljan, moram da i da je poštujem i ona mene, ja njoj. U posljednjih godinu i pol i dvije susrećemo se sa ovim, da ih tako nazovemo, mješovitim brakovima gdje su supruge Albanke, a muževi su iz Sjenice, iz okoline. Žene se jako lijepo prilagode na uslove života u Sjenici, njihove porodice i muževi, Boga mi vidim da ih mnogo vole, cijene i paze. I svi smo i do sad baš toliko uvažili, pa Boga mi, zbog toga nam dalje i dolaze. Kad bi se recimo ova Violeta za Miku pokudila tamo pa rekla meni nije fino, nije mi dobro, sigurno ova druga ne bi došla. A da nije ona dobra, ne bi došla druga. A mi se nadamo da će doći i treća, i peta, i deseta, znate. Vaša beba je rođena carskim rezom, znači bila je ugrožena i ona i majka, rađenje hitno carski rez. Evo tata, to je vaša bebica. Krstava se ra Boži, Đorđe u ime oca, sipa se, sipa, sipa. I sina. Svjetago duha. Nine i prisno i vo vijek i vjekova mine. Ti rekao še lekari kad si bio sad u Užde? Šta mi rekao še, šta rekao še se na operaciju, no on ne veli ni ošta, ni od čega, ni kakve. Zakazali mi za 6. maja, ovoga. Aprila? Aprila. I morat će da ideš kod njih? Pa moram. Obavljeno da ne, jer tu su glavni lekari, tu je klinika. Samo je klinika tu, u Kraljevo i Beograda, ovo gdje nema nijednu kliniku. Nema, ni u Kraljevo nema, samo u Beogradu. Ima Kraljevo. Nema, ona reče me. Klinike, a nema taj operator za to. Uglavnom, da odeš obavezno. Da odeš, da vidiš i oni će... Lekari, nadu šta je, oni će to otkloniti. 100%. Popšao malo kod mene u posljednicu. Eto, onako. Da se vidim. Pa dolazi, onako. Dolazite da vidi ovdje. Da vidi Đorđe, da vidi ova moj... Otac, što bio malo bolesan, pa eto da... Da dođe malo da vidi tako. Sa sankama, ne more se nije. Tako.
ja i baba po 70 i 4 godine obadvoj. Pa ne moramo jedno samo da namirimo stoku. Imam 4 krave, jednu junicu konja i dvoje svinja i nešto kog šaka puno stala. Imam kravevala sigurno i vođu, u selu nema ni jedan taki. Evo, Mike i tu je bio gore gledao i je koko u Venice. Ne, imamo kupatilo još ovdje u ove podrume, da imam da napravim dvije još pavaće sobe i jedno kupatilo, tako i na hodnik. To sad letao sam ako mogu nešto da uradim, pa ako mogu ne. Za kupatilo ovdje toplu podrumu i jednu makar spavaću sobu veću da napravim sad, pa kako se mogu ovdje. Manje je posla nego na drugom mjestu da se radi, da se zida, da toplo je. Za zime? Voda neće da mrzne, ne se ništa i ja mislim da je najbolje, tako. Nešto smo para skupili, još malo ćemo nekako videti. Morat ćemo, da ćemo. Ma kad imaš volja da živiš, ti voljeno je, mora, svako mjesto mora. Jes tamo sad, volje? Sad, djeto, još gore, još volja imam. Da nemam djeto, opet malo više bi si kravio. Sad ništa. Prođem cijel dan ovdje da zime. Da, vozim, pričam, igram. Cijel dan, samo preko soba, nema dan sedim ako nikako. Đorđe, ne mogu, Đorđe. Samo vreme kad spava, ja moram poslije da radim drugu, da. Spremim da ruče, da čistim. Šta bi radili mi dvojica sad, da nije snaje i unuka. Prije sam tamo bio lekaru, pa kad sam došao ovdje, hej, kako se obrado ovaj mali. Nema. Pa rekao mi jedan musliman, kaže, ej, znaš šta, čeka radim, rekao šta. Neka zna sigurno, unučar će ti biti milije nego svoje dijete. Rekao, da, rekao, da, rekao, nemo biti. A unučar sigurno, i upravo je pogodio baš tako. A da, ja tom milica nijesam uzao u ruke i u čerku. Nikada, evo nje uzimao, da, onda li sramote bilo. Od starija tu, da, uzeti dijete u ruku. Kaki. Vikali su ljudi da nije, kaže, ima pare, bogat je on, ono. Pare su polazne, niko bogatstvo nije. Bogatstvo je omladina, napredan, djeca, to je bogatstvo. To je jedno, najveće bogatstvo. A pare su prolazne, sad imaš, sad nemaš. Nikako bogatstvo pare nisu. Sigurno. A ovo je bogatstvo i ovo je zlato. Đorđe raste, mi je neko. Svaki dan mili se više čovjeku da živi, da radi, da imaš zanimaciju neku, sa njime se igraš, zabavljaš. Vidiš kako raste, kako sve ljepši i bolji tko. Zadovoljan sam, Boga mi na snagu nema tu. Zadovoljan sam čak na što sa njene strane čini se noji sa Miliće. Tako su radne, tako su kutnje. Lepo se je pokarala, lepa otista ko stavlja, s nami, sigurno. Kad smo goj došli, sa smijom ne srela, sa smijom ispratila. I za to smo najzadovoljni. Mnogo, mnogo je iskrena i gostoprimljiva je. Violeta je ovaj... Još bolja, normalno, sve. Uklopila se sada normalno kada je ovdje i bila, da. Sve to, sa svim ovdje ovim meštanima, sa ovim rođacima i tako. Ona je sad i domaćica i planinka, ja zovem planinka. Zekaj se da sve ide. Sve je uglavnom, nema problema. Tiče osobna za sve, sigurno. Dobro, sad navikao. Ne loš, teško malo jest, tako, najviše zimine, za pute, za snege, blato, kola, slabo imamo da vozimo ovo dijete samo kod ljekara, svaki mjesec treba, e sad trebava pa ne sam tiše, za vreme loš, ne mogamo peške, samo za vakov najviše sikiramca, drugo pet mora da si živi. Šta će? Nedovolja nije baš, ali šta će sad? Jer ona je ipak
navikla u grad, da živela je drugačije mnogo. Ja odem tamo pa vidim velika razlika. Ovde vidim zimi kako je, snijeg, blato, ono, loše baš. A ljeti je lijepo. Baš ljeti je super, ali... Ali šta će sad? Ovako je kako je. Biće bolje, bolje, možda šta će. Nešto ćemo se iskoprcati, popraviti. Imam Đorđe, prvo sin, 2 godine i po. Mi je bilo nešto mnogo zgodno, samo na kraju, uvotru noć, druga, mi je bilo nešto teško, neke pritisa visoko. E, treba neki dan da odmorim u bolonici, ljekaro kaže. Mene je teško bilo za djeto da stavim žao ovde, nema žene, kuća, selo, da namiri sve čoveke, djeto mnogo teže. Pa ja šutio da nije 8 dana u bolnici. Preko ljekari je kontrolio, sve zgodno mi je bilo. Dobro mi je kontroliše, mi je čuvali. Hvala o Zrenc, baš dobra doktorica. Kaže, treba vi ljeta, hoćeš da čuvaš ovo trudnoće, osikiram za drugu dijete u kuća. Kažem, osikiram za oba dvoje, pa dobro, ako je tako, kaže, odmori neki dan ovde, poti gledamo. Damo tablete, sve, sad hvala Bogu, redo je bilo. Ja malo odmorio tamo, sad vratilo, super. Tebi termin bio leta 10. augusta, ali ćeš ići ranije da se porađaš, 10 dana, znači početkom augusta, ako sve naravno bude u redu. Važi, važi. Zbog pritiska i zbog svega. I sada prednjače glavice plus, leđa ploda rivu, srčana radnja plus, okice se naziru, čelo, e da vidimo pol, opet dječak joj. Ovaj. Dobro. Sve muška djeca u milićima. Si zadovoljna? Dobro, pa jesam. Pa imam nekad i bojčicu u milićima da se rodila. Svala bojemo, svala znam. Svala sve neka muška djeca. Hajde, nek se živi i zdravi, super. Biće možda sljedeće Violeta. Da. Samo nek je živi i zdrav. Da sreće. I da bude sretan, biće i djevojčica valjda nekad. Samo da bude kako treba. Pa sigurno, jesam. To je najvažnije, da bude zdravo i da se lijepo rodi. Da, i da ti budeš dobro sve do porođaja, važi? Važi. Ali moraš da dolaziš da se kontrolišeš redovno. Dobro. Kao što si do sad.